život Miljane Kulić mnoge zanima, ali ono što najviše zanima naravno jeste kako izgleda njen život sa Lazar Čolić Zolom, a to izgleda najbolje zna Miki koji je i otkrio kako izgleda Miljanina svakodnevnica. Dobro je što nisam bio kod Subotičke, mnogi su ostali gladni. Ja sam mislio bit će gala, ali izgleda nije bilo gala, govorio je Miki Banetu. Ja sam između Irme i Deniz, odlična lokacija, ja spavam u Subotičkinom krevetu, rekao je Čolak Mikiju. Vrištao sam od smijeha. Pričala mi je Miljana na Zolu kako spavaju, puste zvuk kišice. Ofarbao se on, kaže, ujutru zove dostavu, malo palačinke, malo giros, rekao je Đurišić. Marija je oduševljena sigurno, sarkastično je rekao Bane Čolak. Izgleda da su Zola i Miljana znali da uživaju, a tek će uživati kada Zola na račun Miljane uđe u reality zadruga opet. Samo mnogi se pitaju dokad će ta njihova ljubav da traje i kada će biti prvi skandal koji će da i uništi tu njihovu vezu. Ali nećemo ništa govoriti unaprijed, ostavit ćemo to na vremenu da jednostavno vrijeme nam pokaže hoće li biti novih skandala ili će Zola ovoga puta ući da zaista pokaže da mu je stalo do Miljana.